Išto sam dobio dobru majicu, to mi je žena moja kupila. O, Kaže, Serbian chef masterclass. pa eto. Pa zna za koga se udala, bre, Belgijanka. Nek ste vi živi i zdravi. O, majko, ovo obećava. I mama, evo nas opet. Jeste, evo nas. Šta ti danas nama pravila? Danas ću da kuvam grašak sa piletinom i pravit ću domaće valjuške. Vojvođanske. Jeste, bačke. Bačke. A isto su bačke, jeli? Sve bačke. Sve da. bačku, majku, staru iskakti. Da. Ništa. I zato će mi biti potrebno, kao što sam i rekla, grašak, šargarepa, 1 glavica luka, pileće meso, biber, so, aleva paprika, ulje, treba će mi 2 jajeta za te valjuške. Opa, dobro je. Zamalo jedno. Ne, kako ćemo ih lupati. I brašno. A sada se bacam na posao. Ovako da samo otprilike, ja sam ti ovu šargarepu očistio visoko, jednu veću, ovdje ima oko 600 grama, 700 graška, 1 veća glavica luka je bila ko jabuka. Jeste. I kako se kaže, 2 polutke, to je jedna cela belina. Belina, jeste. Ništa, ja sad idem iza kamere, a ti ćeš da šoferiraš. Dobro, važi, sve važi. U šerpu sam sipala ulje da se greje, sada spuštam luk. Tako, da se luk polako dinsta. Malo ću ga posoliti. Ja to odokativno. Tako, malo ću ga posoliti. I dinstat ću ga par minuta da se on malo onako ustakleni. Da se on opusti, a? Jeste, da. Znači, to je sad, idemo kao klasično da ga udinstaš, da se stakleni, onda meso i to već, ne, šta puštaš onda, prvo meso? Onda ću spustiti, meso. Pa dobro, znači luk se dinsta, kad se ustakleni, onda se spušta meso, jel? Jeste, tako je. Dobro, majko. Evo luk se fino udinstao. Sada ću da dodam piletinu. Sada ću da spustim piletinu ovdje na luk. I dinstat ćemo dok piletina ne promeni boju. Kad promeni boju, dodat ćemo alevu papriku, malo bibera. Rakije i piva. Ne ide, jel? Ne, nemoj me zbunjivati. Dodat ću, rekla sam, alevu papriku kasnije dok se malo meso ne udinsta i biber. I onda ću da dodam grašak i šargarepu, sjedinit ću, nalit ću vodom i ostavit ću da se polako kuva. Dobro. Evo nas. Sada ćemo da dodamo 1 kašiku aleve paprike. Aleve, mlevene. Jeste mlevene aleve lepe paprike. I to ćemo promešati. Lepo. Sjedini. Tako. Sada ću da dodam grašak i šargarepu. Dobro. Jeste. Tako. I to ćemo da promešamo. Dobro. Jeste. I sad ćemo naliti toplom vodom. Sad ćemo izmešati. Razbit će ga voda. Jeste, i nalit ću sada na sve to toplu vodu. Vodu ću nasuti da pokrije. Da poravnaš. Pa da, zato što da ogrezne. Jeste, zato što će mi trebati još i za valjuške. A treba će da bude malo više zbog valjuške. Jeste.
Dok se to sad polako kuva, ja ću praviti valjuške. Dobro. Ako još ću malo... Da ovaj će morat biti malo ređi zbog valjuške. Ja, da, jeste. Još ću Inače ti njega praviš na gusto kad je bez valjuške. Ali one će upiti Hoće, da. vodu. Tako. Tako. To ćemo sada ostaviti da se kuva. Polako. Dobar dan. Dobar dan. Sada ćemo da pravimo valjuške. Dobro. Rekla sam 2 jajeta. Ja ću napravim fokus na ono što tamo spremaš, ovako na radu ploču. Važi. Tako. Tu ću, umutit ću prvo jaja. Dobro. Fino, sad dodajem brašno. A brašno ću dodavati, pa stavit ću 2 kašike na jedno jaje, pa vidjet ću. Znači 4. Da, 4 zavisi od veličine jajeta, da li će trebati toliko. Pokazat ću vam kakvu gustinu. 2, 3, 4. Za sada, pa ćemo vidjeti. I to mutim. To ide odokativno, na osjećaj. Pa zavisi od veličine jajeta i od brašna. Neko više uzme, neko manje i tako. Da ne bude jako gusto. Čekaj. Pa nagni malo vam pred kameru. Da ne bude jako gusto, ali za ove moje još treba da dodam brašna. Treba još, jel? Da. Da mi ne klizi tako sa kašike kad budem spuštala. Dobro. Pa ću ja tu sad dodati još 1 kašiku. Punu, jel? Da, punu kašiku brašna. To je znači 5 na 2 jajeta. Na 2 jajeta. Moramo kažemo ljudima iskreno, nema sad tu... Nema šta ću lagati. Trte mrte. Da. Ću ja to izmutiti. Ne znam da li se vidi. Vidi se. Vidi se, jel? Pa dobro, ako malo nagneš prema vamo. Da, evo, jeste. Tako se vidi. Ovo je gustina, jer ono će sada malo da odstoji. A onda će još malo da nadođe, jel? Jeste. Ono će da odstoji. Vidite kako. Sad se vidi lepo. Ta je gustina. Jer sad će malo i da odstoji i onda ćemo spuštati u grašak. Direktno. Vadit ćemo kašikicom malo i spuštat ćemo u grašak. To je znači to, vraćamo se kad bude trebalo da se spuštaju valjuške. Jeste, kad bude. Dobro, bačvanko. Kako ćemo nazovemo kanal? Dalibor je sada ovaj soul food, sada može da bude mršavi bačvanin. Svi su neki debeli kuvaju ovaj, debeli onaj, debeli ovaj. Kaže mi drugar, piše mi iz Briža, šalje mi poruku, kaže, Dalibore, kaže, ti si iz Bačke, kaže, tamo napiši, kaže, Dalibor, kaže, napiši mršavi bačvanin, pošto nisi debel. Dobro, važno je da se svi druže i da se svi slažu, to je važno. Veselite se. Tako je. Evo nas, vraćamo se. Ovo se kuvalo pola sata, malo nešto, možda 5 minuta i više. I sada ćemo da spuštamo valjuške. Eto, vide se. Kašiku namočim, stavim u šerpu da se ugreje, jeste, i kidam i spuštam valjuške. Ona svaka otpadne. Tako pomalo, jer ona još kad se... Čekaj, pa pomerit ću da se vidi kako zagrebiš, evo, ajde. Evo. Stavi ispred šerpe jednu, pa nema veze. Evo, ovako zapraviš. Ovako, evo. I ide ovdje. I onda ćemo... Evo, svaka fino otpadne i opet svaka jeste. Znači, sve da ih spustiš i to još treba njima koliko? Pa jedno 10 minuta, 15 i to je onda gotovo.
I onda ja nastupam sa tanjirom, jeli? Pa da, onda Ojoj. onda Ja uz ovo glavni. volim, mama, da jedem ljute paprike, feferonke. Pa ako voliš, zašto da ne? Ja volim. Da. Možete ih i sitnije kidati i krupnije, kako želite. To je isto jedno naše jelo. Ukusno, lepo, brzo se sprema. Kako si rekla, Sterila, se zoveš, kako ti je bilo ime namenjeno kad si u porodilištu promenili? Jadranka. Jadranka, sad ćemo, Bačvanka Jadranka. Nemoj ti, ja imam svoje Ti ime. si Slavka. Jeste, ja sam kršteno Slavka. Jeste, Dalibore? Mama Slavka. Ove mama, ove valjuške obećavaju. Vidi kako su lepe. Znači, mama, završavaš? Evo još ima par komada da Ostalo ti još tu spusti. par komada da spustiš. Jeste. I onda će biti I onda je krčkaš koliko sad? pa jedno 10 do 15 minuta. Ja izvadim jednu pa probam. Pa tako i najbolje. Da vidim da li Poklopiš kad Da, kuvaš, da. da se one poklopim. potpare, jel? Da, Što bi rekli. da se kuvaju lepo. Ništa, onda poklapamo, jeli, kuvaš ih i kad bude gotovo, onda se vraćamo, nema šta onda više, samo degustacija. Onda jeste. Onda ja nastupam. Onda Mr. Šef. Mr. Šef. Ja. Dobro, šefe. Jeste, evo. Moje jelo je gotovo. A jelo je šta? Moje jelo grašak sa piletinom i sa domaćim valjuškama. Domaćim valjuškama. Jeste. Ja preuzmem da to prebacim vamo, a? Da. I što sam dobio dobru majicu, to mi je žena moja kupila. O, Kaže, Serbian Chef Masterclass. pa je. Pa zna za koga se udala, bre, Belgijanka. Nek ste vi živi i zdravi. O, majko, ovo obećava. O, i ti ovo. Što se tiče naših vojvođanskih jela, da zaslužuje pažnju i dobro mesto. Pa moram i bage da otkinem. Pa nego šta? Ovo bez toga ne ide, a? Da. Može, majko, da probam. Boga mi. Mama. Ljudi, ja jedem, nestajem, samo sipam. Kaže mama, daj da završimo prvo video, pa ćeš onda. Samo dolivam. Kaže, stani da završimo video, ajde, da završimo video. Pokušavamo da pravimo, naša tradicionalna jela iz Srbije. Znači, da li je Srbija centralna, južna, Vojvodina, naš deo gde mi živimo, dakle, u stvari, najviše se ovo pravi tamo. Yes. Valjuške jela u Bačkoj. Ako volite naš rad, kako mi to radimo, zapratite naš kanal Dalibor Soul Food ili u prevodu Daliborova hrana za dušu. A možda i promenimo sad, pošto imam par drugara koji mi kažu nazovi kanal da mršavi bačvani. Pa vidjet ćemo kako će to da ide. Uglavnom, hvala vam na podršci, hvala vam na svima koji su nas zapratili i vidimo se... I vidimo se narednih. I vidimo se sljedeći put. Ćao! Prijatno.